U Sokobanji gotovo da ne postoji domaćinstvo koje se ne bavi turizmom. Mijatovići su u ovaj posao ušli pre 5 godina, a ponudu stalno inoviraju. Uz pomoć Evropske unije nabavili su sistem toplotnih pumpi kako bi povećali energetsku efikasnost objekta. Uštedećemo dosta po osnovu režijskih troškova, dok sa druge strane dolazi do produžetka kompletne zimske sezone, zato što ćemo po osnovu tog sistema grejati kompletan objekat i postići neku optimalnu temperaturu u samom objektu. I Bogojevići u Golupcu odlučili su da dobijenim novcem unaprede energetsku efikasnost, ali i druge izmene u apartmanu koji prima goste već 10 godina. Radili smo stolariju, radili smo klimu, sredili smo kupatilo, jer mislim da je u ozbiljnom turizmu to neophodno da to bude novo i kvalitetno. I novu kuhinju smo dobili. Ono što nas još očekuje, prošlo nam je kroz projekat kupovina 2 bicikle. Srebrno jezero kod Velikog Gradišta veliki je turistički potencijal od koga korist ima celo Podunavlje u ovom delu Srbije. Među stotinak objekata za privatni smeštaj gostiju je i vila Dragana Milića sa 18 ležajeva. Mi smo aplicirali za 10.000 evra za sistem za grejanje i hlađenje, jer nismo imali grejanje i tako i nosio naziv projekta Neka sunce sija čitave godine. Želimo, cilj projekta je bio da produžimo turističku sezonu koja ovde traje nekoliko letnjih meseci. Želja nam je da to bude u zimskom periodu i to evo počinje daje rezultate jer grejanje je uvedeno pre, završili smo projekat pre otprilike mesec dana i ja se nadam da će to tek da da rezultate. Šansu da poboljšaju turističku ponudu uz pomoć sredstava Evropske unije videla je i porodica Šulović koja se više od 2 decenije bavi turizmom. Apartman na Srebrnom jezeru izdaju oko 3 godine i ono što izdvaja njihovu ideju je što su dali šansu i licima sa invaliditetom da uživaju u odmoru. Aplicirali smo iznos 580.000 dinara uz naše učešće od 10%. Uradili smo pristup za invalidna lica rampu, zamenili smo kompletne oluke i renovirali kompletno kupatilo. Usto nam je ostalo da nabavimo kućicu za decu sa čim trenutno imamo problem, ali nadam se ćemo rešiti u narednih 10 dana i taj problem i završavamo sa projektom. Uvideli smo problem da se osobe sa invaliditetima jako malo pažnje posvećuje ne samo u Velikom Gradištu i Srebrnom jezeru, nego generalno u Srbiji. Tako da smo hteli da budemo jedinstveni po nečemu, po našoj ponudi, kao i da pomognemo tim ljudima da mogu i oni, kao i svi ostali, da mogu da letuju na Srebrnom jezeru. Od 120 podržanih projekata podrške Evropske unije turizmu, koje realizuje GIZ, ukupne vrednosti od 1 milion evra, u Golupcu i Velikom Gradištu podržano je 17 projekata, a u Sokobanji 19.